Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Kako ste? Dobro smo. Šta piše na ovim daskama? Rubenovi sadnice piše. To su sve da. Porodice? Da. Rubenovi? Sve to su. Ko je pravio ovo? Ko je radio ovo? Ko je radio? Ima ekipova. Hej, ona. Imate ekipu? Da. Pranđini, prnđini, Turci, mali bata, je smemo malog batu da slikamo, mali bato, kako je lepo, dobro jutro, jeste vi ovde živite ili ste došli da uživate? Ovde, ali smo poreklom. Poreklom? Tako je. A odakle ste? Iz Beograda. Iz Beograda? Da. Ali smo Bane, moj drug Andonović. E, drago mi je. Da. Mi, slavo mi je stalno ovo kad je rađeno. Jeste. I vi ovde kad dođete? Dođemo zbog njega dosta, budemo sestre cele godine. Ovo je lepota. I tu ste stalno? Poskoro stalno, da. Koristimo maksimalno. Bogatstvo prirode. Upravo to. Ovo nema nigde? Nema, nema nigde. A gde ste, vi ste rođeni ovde? Ne, ja sam rođena u Beogradu. Ovo je leto sve pravljeno, jel? Jeste, leto sestra, pa je moja Jovana Kostić, Bane Andonović, još neka ekipa ljudi. Vidim iz Pančeva radila. Ima neki. Jeste, jeste, dosta ljudi je radilo, radili su i ovu kućicu za... A video sam ovu kućicu na ulazu. Kućicu za kontejnere, to je sad poslednji projekat koji su uradili. Da, da. Ima još ovde da se radi, drveće su posadili na ime. Jest. Svake porodice, familije. Svako drvo ima svoj... Tako je, svaka porodica ima svoje drvo. A vi od koji ste? Od Kotićine. Od Kotićine. Kotićine? Kotićine. A Kotićine? Kotićine. A Bane, od kojih je? Onda treba sad doći. Evo i tamo Andonovi, mislim da su tu negdje i oni. A kako Kotićine. Se zove mali bat? Matija. Matija? Skini kapu da te vidim. Teško. Koliko imaš godina? Matija, pazi, pazi. Teško da će on... Bravo. I košima. Da, da, da. Sad će da si to poravna, pretpostavljam. Ako vidiš puno smeća, ponesi me sa sobom, kaže vreća. Tako je, i to su ima svuda gore na malu. Bravo. Put, ispred crkve. A ovo je staro? Jeste. Ovo je sve staro. Vraća se dosta ljudi tu da... Da, jedna od sela koje se razvilo, upravo kako se vratili ljudi. Nije vratili više kao vikendica. Ali sređuju svaku svoju kuću, trude se da maksimalno... Jeste bili u samom selu? Jeste ušli? Da ga ne lupi po glavi? Neće, zna sam. Ma kako neće? Ovo je teško. Svaka čast. Mnogo lepo. A ova kuća? Lokalna. Naša kuća. Da vidim gde je vaša tabla. Gde je vaša tabla? Evo, Kotićini. A, Kotićini. A... Odakle nadimak Kotićini? Kostić. A? Kostići. A Kotić. Ajde, skači. Bravo. Da izbacim ovo za supruga. A ne, ja nisam ja udata. Ima on već snimke. A? Ima on snimke ovoga. Okej. Okay. To je za sad samo ovaj prostor sređen, ovo dole ne. Ima klupa tamo jedna. Ima, ima dole. Letnji kupci. Ajde. Šiškovi, lesičkovi. Kućo, gde si kućo, mala kućo? Dobra kuća. Vojčini, madini. Evo, to je to.